ovo je već nekako možemo slobodno reći tradicija, pa kakvi su utisci, mi ćemo verovatno dobiti neki feedback ovih dana, ali po broju publike i po reakcijama publike smo prezadovoljni, videli ste i sami da je ovo bio onako lavovski posao smestiti ovoliki broj ljudi, čini mi se da nikada nije bilo ovoliko ljudi, mi smo aktivirali i pomoćne stolice i već kad sebe dovedeš u tu situaciju da ideš i kokobac, gledaš da ima neko slobodno mesto, ali svakako Narodno pozorište Pirot, mislim, je zadovoljno, veoma zadovoljno svim učinjenim. Eto, još jedna je, sad, mi se već spremamo, verovali ili ne, za sledeću godinu već imamo neke ugovorene predstave. Zadovoljni smo odzivom publike, zadovoljni smo prijemom ovih predstava koje smo izabrali, mislim da nismo pogrešili, mislim da je prosto svako imao po nešto za sebe, počevši od Zijaha, čiji glumački kvalitet prosto ne dovodimo u pitanje, pa preko Cece Bojković, Vesne Čipčić, Stacija Mihajlovića, onda smo nekako publiku razgalali našim dijalektom i našom komedijom, zatim Sandra Silađev koja je prosto nekako internet čudovište, koja je otišla brzinom vetra, su karte otišle za sve, a i za nju, i prosto smo hteli da mladoj publici priuštimo nešto što može i njih zanimati, i evo negde kao neki šlag na tortu na kraju Olga Odanović sa svojom ekipom, divna komedijica. Gotovo, idemo dalje, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Što se tiče ovoga meseca, mogu da vam kažem da idemo na Balkan Teatr Fest u Dimitrovgrad, ide predstava Prvo ružno pače, ona ide 6. igra u Dimitrovgradu u pratećem programu za decu, a onda 20. igramo švaljeraciju u zvaničnom programu i zatvaramo Balkan Teatr Fest. 22. ako se ne varam, Bajka o pozorištu, 29. opet švaljeracija, počinju probe za dečju novogodišnju predstavu, radi se Dan grada, Svečana akademija, tako da punom parom se i dalje radi.